Dobar dan, evo smo ovdje u Beloj vodi. Došao sam do plastenika gdje se pravi rasad, to jest zasađeno je seme paprike za predstojeću sezonu 2018. S obzirom da je bila trava porasla, dobio sam poziv od Miće da dođem da to snimimo. Šta je on sve to radio, kako je radio, sad ćemo to malo da snimimo. Ajde! Evo ga Miće, dobar dan. Dobar dan. To je prvi plastenik. Ajde, tu smo šta? Sada došli malo na uređenju rasada paprike. Malo imam dovoljno mnogo trave. Ima mnogo trave, znači mnogo trava je nikla. Mada evo, mi ćemo malo da snimamo. Da se polije. Znači danas je 17. april 2018. Kao što sam malo čas rekao, evo kako taj rasad izgleda. Između ima i neka trava, ali s obzirom da pleve dva dana, to izgleda sada tako. Evo, ja sam primetio da Mića drži neku prskalicu i da prska. Sada radimo zaštitu posle plevljena. Polivanja i plevljenja, jer može da izazove bolesti, infekcije, čim se temperatura posle tog rada mora se zaštiti. Ovo je rasad malo. A čime se prska sada paprika? Pa sad se prska prvo prskanje previkorem, zaštita od pamenjače i od poleganja rasada. Ko to preporučuje? Pa to Bauer Nemačka, mi to prihvatamo, ovdje ima naši zaštitari u našim poljoprivrednim apotekama. Ali ima jedna stvar što nije dobra, nekoliko zaštitara, ni jedan ne preporučuje istu dozu, količinu, ni površine prskanja, niti doziranje. Pa eto, sad mi mora sami da bijemo glavu, rizikujemo. A dobro, šta piše u upustvu? Sigurno ima neko upustvo. Nije priloženo upustvo, ništa. Ni na flašice vrlo malo, samo šta i zašta služi, a koliko doziranje nema. A ovo su rasad malo kvalitetnijeg, naša domaća kurtovka. To smo vezali neki izvoz za Bliski istok. Ima neke ponude i za Južnu Koreju. Pa bit će malo primarljiva cena. Dobro, Mićo, se ti to šališ ili je to ozbiljno? Ne, ozbiljno, to se sada javlju neke šanse, pozicije, 50-50. I ja mislim da treba da se ostvari, ali tu treba i kvalitet. I mi se to trudimo i ko Bog da, evo i rasad je vrlo jednostavno krenuo, ne može bolje da bude. Pa evo sad se, i da se našalimo, ja sam to stavio na svoju ruku, na svoj način to doziranje, ili nemaš oslonac ni na jedno, pa sad pozvao sam ovog fotoreportera, kažem ženi, rekao, ajde da je slikam ovaj rasad. Ne znam šta će da se odigra za neki dan. Može da dođe do poremeća ili nešto. Dobro, ja nisam fotoreporter, da se razumemo. Ja snimam za YouTube, znači moglo bi se reći pa dobro, YouTuber. Ja nisam znao da se izrazim. Ipak to mi je palo na pamet. I to. I eto. Dobro, šta želiš da mi sada usnimimo i da se to pokaže, pa, da se postavi na internet. Pa, želim recimo da se, eto kad ste mi već tu, da se vidi i to je Božja volja, ne to samo mogu da kažem da je moj zamisao i moje znanje, ali ipak pomelo lepo niklo, lepo se razvija i ja to vrlo obožavam bilo šta da radim, da mi to bude lepo. Koliko je prošlo dana od sadnje? Pa sadili smo negde, to je negde bilo 1.
marta. 28. marta bilo. Bile su tu malo i hladni dani, ali mi smo stavljali akriju, zalivali normalno po manje vode, da bi to bilo uspešno, da ne bi se to seme optrulala klica. I ipak je to isto poklopilo, kako smo mi zamišljali, i tako se to lepo je nikla, nisu mali problema, malo polivanja, malo je bilo i truda na odnosu prošlih godina, a nikad bolji rasad nije krenuo, startovalo na nivou. S obzirom da ja vidim da je skoro svuda isto, i to ja ću je eto čisto da snimim malo ovde. Da. Kako je ovde, tako je svuda. O, evo vidite. Možda je baš samo onaj tamo prvi red malo veći taj rasad. A ovdje baš eto iz polja, pa je recimo dobro krenuo. Mi to nismo bacili baš mnogo gusto, da bi to... Evo vide se i kapljice od prskanja. Kažem, vide se i kapljice od prskanja. Pa ja sam prskao to sa taj previkur, pa sam posle poslušao jednog stručnjaka ipak da properem to posle sa čistom vodom. Šta znam, to se treba bavi još dva puta dok se rasad iznese na polje, na otvoreno. Mora to prilično da se vodi računa zaštite jedne druge, i eto, jel insekti, ima ih dosta, slaba zima, sve to ostalo preživelo, pa eto, idemo, šta će da bude, će da vidimo. Dobro. Nadamo se dobrom, pa kako bude, neka bude. S obzirom da ste imali dva plastenika, jedan je bio do prošle godine kod kuće, sad je ovdje pored. Pa sad smo prebacili oba ovde, malo je to bliže ovde za ta rad. I to, nema malo vašo taj kod kuće, i eto, nije ni ovo daleko, blizu je, ali ipak, ja i žena smo malo i stariji ljudi, 62-3 godine, i to je za mene i teško ovo pojavljenje. Pa sad sigurno ima neko ko će da postavi pitanje, je li ima neko mlađi? Pa ima mlađi, mlađi su svi zaposleni, i ćerke i zetovi. Oni hoće da pomognu, ali nemaju ni oni vreme, ali će da... Da li se isplati ovo da se radi? Pa, eto, ja kako vidim, ja nije to da se hvalim, solidno, 50 ari mene daje 2,5 do 3 vagona paprike kvalitetne, ipak mi prodaje tu kod kuće, Kvantar, imam do skoro 4-5 godina jednu kuću. I ovo možemo da uradimo, u stvari i radimo, da bi kupci koji dolaze, znači kod Miće, na Kvantaš ovde u Beloj Vodi preko puta transformatora, mogu sad ovim klipom da vide kako počinje proizvodnja i kroz šta sve srpski seljak mora da prođe. A dolazio je kod mene jedan, to mi je vrlo dobar prijatelj iz Leskovca, Robert, na čovek, i on, i supruga, i deca. Evo ovim putem ga pozdravljamo. I oni su 4-5 puta, upravo 4-5 godina kod mene non stop otkopavljali papriku, ne samo od mene i od drugih proizvođača, pa ja sam im svakog dana davao po tonu, tonu i 200. E sad on to odustao, e sad ja jednog imam iz Lazarevca i mahom dajem papriku. Lazarevca jednog, kod Beograda. Kod Beograda, da. Da naši ovdje lokalci ne misle da je možda znači, u pitanju ja selo Lazarevac. Nikad nemam problema sa tom prodajom, s obzirom da gledam ovde moji meštani i drugari, ima i dobrih proizvođača, mogu da kažem i bolji od mene, ali ipak spadam ja u rangu većih proizvođača sa kvalitetem, a ne, ima koji sade dosta i više, ali ipak nemam problem s prodajom i uvek imam papriku klasnu u prvom redu. I uvek sam vrhunsku cenu, ali vidiš, mala je cena, ja sam radim ovu cenu 52-50, zavisi kako je na pijaci, ali ima, daje se i po 30-35, tu je, ja ne znam šta ima, gde je ta cena, taj prodavac tiže sa 30-35 dinara. To je bilo prošle godine, vidjet ćemo isto sad za ovu i godinu. Da, ali gde je mala cena, prodavac nema kvaliteta, da, on tu nema ni prihod i nema baš velika zarada na odnosu na ligu dina.
Ja bi želeo samo nešto da pitam, da li nešto država pomaže srpskog seljaka i šta bi prokomentarisali za... Pa vidiš kako, država, u redu je to što ti pitao, lep to zamisli, ja se dopunim to u potpunosti, razumijem te stvari. Država podmaže seljaka, ali ne selja pravog seljaka, oni to misle, seljak ovdje na sitno, to je nikakvi proizvođač i ništa. Nego ode ta pomoć, ne mi kažem, sve mahom 50% u te mudonje, ja zovem, njih na vezu, na nešto uzmu i nama šta dadu. Pa to se vidi i evo vidi šta konvencije se daju, neki put daju, neki ne daju. Subvencije misliš. Da, vome, nađu ne, papiri nisu ispravni, te ovo, te ono, a to je sve ispravno, ali tako se njima može, gore ovi... u poljoprivredi, pogotovo u Šapcu, to se tamo i održava i to. U Vojvodini i tako. U Vojvodini nismo mi zadovoljni s te strane, ali šta ćemo, nema bolje. Kad su nekad bile zadruge, mi smo živeli, a oni imaju, nije bilo je dobro da se... Dobro da što budu... se tiče mehanizacije, ali imate tu neku pomoć? Pa mehanizacija ima pomoć, ali ovdje nema kod nas. Oni kažu da ima. I to ko je bliži on uzme, ko ima koga, ima i Boga što se kaže, tamo za te... Da li uopšte imate vremena da vi idete do grada, do Kruševca, do opštine, da pitate koje mogućnosti imate, šta možete da iskoristite? Pa vidi kako, ti koji pituju, oni imaju vremena i uvek se oni uzimaju, ali nema i njima to već propada. Nema, da ideš tamo, čekaš, daju ti oni, ali to ništa kad se čovjek lepo sračuna. Lako ti je samo da udneš, ali treba kad dođu, recimo, rate, da dođu, dođe to dan oklate. To treba da se isplati. I to dođeš u neku situaciju neizbježnu, ne znaš gde ćeš prije, treba pare za održavanje robe što treba se proizvede. Znači, najbolje je biti sam svoj gazda. Pa jeste najbolje, ali ne možeš baš ni sam. Mora malo da se pomogne, ima povoljne uslovi, nije da nema, ne mogu da kažem da nema, ali mene se pa to i ne sviđa, ali ima ljudi koji rade na veliko, mislim i grođe i baštu i kaleme i voće uzimaju, sad kako sam u klapu, zavisi, ali ja ne vidim baš neku perspektivu, ima neki su klapa, ali tavori se to ipak, nema neka rezerva novca, se stvara kao što bilo. Šta bi u stvari trebalo država da uradi da bi pomogla realno srpskom seljaku? Nema, ja sam to, mogu bi duđu priču, mogu to da objasnim sve, ali to što trebalo da bude, to je već propalo. Nikada ono, evo, to se vidi, ogledalo se, kaže, vidi i gleda, evo kako ono propadu sela i centar Šumadije i ovdje... Ili je samo centar Šumadije, nego uopšte? Ne, kad je i centar Šumadije srce, kada srce istruli, lubenice trulo srce, znači šta ima da trajiš u dance i to. Kad je, već da ne pominjemo Crnu Travu, okolna sela, znači, teška priča. Pa teška priča, ali mnogo i dalje da se izmeni. Ima nade, nadaju se seljaci nekom boljitku. Pa da ti kažem, ono, u nade si živi, ja kad bi znao da ću sutra da umrem ili recimo za 10-15 dana, mjesec, ja ne bi ni radio. Ali dok. Nada beše uzaludna, nema evo, više. Evo, znači, da završavamo razgovor da. Malo sa tom nadom, znači imamo nade nekad za bolje išli, sutra. Dođe jesen, obraše se vinogradi, kukuruzi, paprike, kalemi se vade u tom, idu novi kamioni puni materijala za nove kuće, idu traktori, novi kola, kamioni, kombaji, sve to, sad, sela, suce lupa, nova građa, novi krovi, sad je to sva sela zamrla, zastarelo, kao kad bude, izađeš posle velike oluje i grada, pogledaš sve porušeno. I pogledaš znači mračno priča. Selo, ne jedno, ne u svako selo, nema da se vide novine, vrlo je zajebano. Tako je to, mali bi mi da pričamo još dosta i ja to baš volim da pričam, a ne pričam nikakvu lažu, nego ja to tako volim da pratim tu situaciju, bilo kom pogledu, ne samo te proizvodnje. I šta da radim, ja već imam 62 godine, moje više prošlo, manje ostalo i nema sada da se više ni priča, ni ono, sam mladi sad moram mnogo da razmišlju. Ako bi pa da li mladi uopšte hoće da rade?
Pa vidiš kako, nisu mladi krivi što kažu omladina, kafići, jedno, drugo, treće. Ja, po mom shvatanju, ja sam osnovna škola, da sad se to nešto prepucavam da znam. Najgore upropastilo omladi u srednja škola, kad je bilo, ja ne sjećam se koje godine, ono, 3 godine za usmjeravanje, zašto je ko opredeljen i zašto koji može da uspe u nekoj proizvodnje i to. To jeste to bilo, ali nije osigurano poslao i samo su deca izgubila radnu naviku i šta će drugo, otac, majke mora da daju pare, novac za grad, za odelo, za kurđe, jedno, drugo, treće, ali tu su oni nisu stekli radnu naviku. Jer kaže, drebe se uči u rude, konj stari lomi rude, taj to. I da su deca zapošljena, završi školu, kao što nekad bilo, čeka i posao, kakav posao te onaka, zašto završio za to. I vuče ga para, ovamo namo, tu se i familija stvara, i domaćinstvo, i sve to jedno drugo povukuje. Sve to dolazi, šraf loza po loza i šraf se zavije, na primjer. A ne može da ga zaviješ, on neće, on tako će ostane i će da ispadne. Eto, to mislim, mnogo glupo je to objašnjenje. Ali nisu se baš omladina kriva da neće, nego taki je način. I ja tvrdim, nisam, mogu malo u politiku sumešam, nisam ni za jednu stranku, dobro, ali mogu kako samo komentarišete, da kažem... Kako komentarišete odliv, mozgovi odliv mladih za inostranstvo? Kako mogu da radi u inostranstvo, a u svojoj državi neće da radi? Pa mogu da radi u inostranstvo, mi smo uvek vodeća nacija bila i u sportu i u bilo kojem pogledu Srbin je Srbin. On je spreman svud, ali nema ni tamo baš velike, ti jedino što tu... Tamo rade, sad idu 3 mjeseca, 6 godina, i ono dođu ovde, prinesu novac kao nekada i to ipak se nešto tu klapa. Ali za to patimo mi, nema već ni stručnjaci, evo, te treba vozači, te treba jedni, drugi, razni, recimo, u sudskripi, sad skoro sam čuo na televiziji, građevinari nema, treba su voze. Dakle, koše, ne znam, ja pitam se pa... E, to sam hteo i da vas pitam, da li uopšte postoje radnici koji bi mogli da se plate za sezonski, na primjer, posao? Ne, ja vidi kako, ja sam... Jel postoji tržište gde može da se plati radnik? Vidi kako, ja baš to razumem, tu delatio sam 20 godina radio građevinski posao, privatnik, nisam to sam imao po 3 radnika. Bio sam, sve sam radio, zida i šalova, i posle sam 10 godina radio fasade. I malo uvijek sam to plaćao više, i po 20 marke 25, i po 35 više. Ali bio sam malo i strog, za to radno vrijeme samo, ništa drugo, nije za rad. Dva žene su radili, ali imao sam posao, čekao me posao. Ja nisam dobro, ja sad, nije da nisam htio da radim, ja sam sam sebi odlučio. 10 vata dnevno, tu se vatala lepe pare. Dobro, sad je to neka druga tema. Ali tema je ta, što sam teo da kažem, i malo posao, i mladi su mogli da to rade, da nađu posao. Mogli, ako ne valja, i jedan gaz gdje kod druga. Sad nigdje te ko zove, niti šta. I on mora sad da ide i po Nemačke, i po Austrije, gdje šta, i po Poljske, i po Češke. Nije to baš sve jedno, ostaje kući porodicu mladu, ženu mladu. Ali dosta mladih kaže da neće da rade za taj neki novac koji im se nudi za obavljanje nekih delatnosti. Kažu, pre bi sedeli kod kuće nego da rade za taj novac. Ovde što zarađuju u Srbiji? Da. Pa vidi kako, ja se to ne slažem, to sedenje kod kuće, ja baš gledam, ja sam vrlo velik čovjek, jedan... opravdirano, gledam samo pravo kikon, ono kao stave jedne amove, no gledam i levo i desno. I zađe recimo ovo Tamara u akciji, to gledam redovno i pogledam... Pozdravljamo Tamaru. Nisam ja protiv Tamare recimo i te vlasti, ali gledam neke kuće stvarno treba ljudima, nesposobni, te deca, već ono što ima razveli se muž i supruga, pa da se prave kuće, narušuje se kuće solidne, neki nema stvarno da živi. I pogledam ga crven, nema 30 godina, 35, on se ženom ima 4-5, treba deca, da imaju po 10. Dobro, da, znači sposoban je za rad, znači može da se zaposli i da radi. Ja dok sam radio, pogradao sam, a već kod imam Krušicu, cena je moja, bila cena po kvadratu. A kad vidim da nemam više, mada sam to uvek imao posao, redko se kada desilo. Ja onda skinem cenu, ako dođem kući, ko sam radio recimo po 18,
17, 20 maraka. Ja skinem po 3-4 marke po kvadratu ili evra kad bilo. Da, a ja ako dođem kući sa alatem i sa radnicima, mene niko neće da zove kući. Znači, sam mora da se ubacaš u mašinu. Mora da predvidiš stvari. Dobro, šta je zaključak celokupne ove priče da bi završili? Zaključak? Pa ništa zaključak. Ja sada za mene, ja leko sam i malo pre 62 godine. Ja sam vikao da nikad... Baviš se sada poljoprivredom ne, i proizvodiš papriku? Ne, ja sam papriku. Prvo zvao tada da nikad neću da kopam ni kukur, ni da neću. Ja sam i proizvodio i kalema i svega i svačaka i kalemio sam. I mnogo sam radio, namučio se to, znala i okolino ovdje sve. Ali imam sada tu moji komšije što sa mnom radili, nisu radili pomagali, plaćao sam i. Bili su fizički, kaže, e, kaže ti sada ja i kopam papriku, evo sada ja 120 kila, dva dana plevim papriku, slepio sam i kolena i noge. Nije voza moja, ali eto šta da ja nemam to da te živce, da stojim kući, pa jebe u mater, dokle, da je, eto. I sada mora se da se prevješi ulevo i udesno. I sada ne mora se osladiš na jednu proizvodnju, jer to gubiš 100%. Ovi mladi što su to, za me već ne mogu, ja sam batalio kalemljenje i voće sam radio i sve to, ali sada nema to uspjeha za to i ja sad sam se opredelio na ovo. Imamo ove kornišone, radimo i koliko te onoliko, ali ipak ja sam zadovoljan i ovo što radimo ja i žena, da deca pomagu i to, ima prihod, ne da kažem da ne, ali ja sam, rekao sam i malo pre, svaki proizvod sam u vrhu gore, ne kažem da nešto, ali pri vrhu, znači pratim proizvodnju, ulažem više trud i rad i ja ipak sa tom, recimo, sa veće prihoda, ipak kad imam neko zadovoljstvo, ali ovo što, na primjer, daje se paprika neki po 30-35 i neki nogo, to su 70%, tu nema ništa. Jer tu je, rekao sam isto malo prije, čim je jedna, to je, fali nešto, ili nije kvalitetno, nema ni prihod, nema, znači, cijem, nema ništa. I, pa sad, to je sve na sreću, radi sa kuj, može, e, sad jedino, bilo koju proizvodnju prošle godine jagode su ljudi radili, bilo mraz, jedno, drugo, treće, jagoda je bila 200 dinara, možda i jače u proseku, od kraja do kraja, to je dobra para bila, ali to su jedna godina pa pet prođu, pa to, ali ta jedna se naplati, pet prođu, kad pogledaš to, šta je bilo, opet 0-0, ništa. Da li će uopšte nekad doći bolje vreme za seljaka? Na ovaj račun neće, ja pozdravljam Vučića. Dobro on radi, ali ne obraća pravilno baš mnogo na poljoprivredu. Ja sam pristalica njegov. Ali ma može... treba da dođe i da pita najobičnijeg seljaka, a ne po strankama i po, ne znam, znači pa da izađe uopšte iz svojih okvira, da uđe u bilo koje srpsko selo, nenajavljeno i da ode negde pa jeste, gde se radi, da jeste, vidi seljaka, vidi znači kako, da vidi to, i da pita šta se, kako se radi. Svaki marketi čije... roda onem, ovaj bre, ovaj dole, disovem, sve se to priča, da to tačno ne znam, oni uvezu robu svu i njima je pri profit na pet vagona, recimo 3-5, i oni imaju profit po neke cene, 5000 evra, 6. I Vučić je, da hoće, sad, on jednostavno ne da može. Da ja, mi, proizvođači, njega, on niškakvu zaradu nema, koja je on dobro proizvodi, lošu. Ništa nema, ništa. E, to je to. I sad ima tu razni problemi, se javljaju i mogu bi da pričamo mi do sutra, to svi znadu. A malo i da završimo ovaj klip već jedan. Oni isto znadu više od nas, dobro. Samo se glume. E. Idem da snimim još ovaj jedan, taj može, tamo plastenik. Ima još jedan se radi i završavamo. I to je to. E. Hvala na posjeti, pričali smo malo, ništa nije. Malo više. E. Sve što si rekla, sve se čulo, bolje bi bilo da ćutiš, ako nećeš da pričaš. Ja neću stvarno, ja nemam pojma, ne mogu da... Ovdje ipak malo slabija paprika, vidi se, rasad, u odnosu na ovaj veći plastenik. Evo, tamo je Mira, mahni čisto ljudi da te vide, što neće da priča. Završavamo.